Planinarski klub Povlen je učesnik projekta uređenje planinarskih i pešačkih puteva na Valjevskim planinama u organizaciji Planinarskog saveza Srbije koji je podržan od strane UNDP-a. I to je samo jedan od projekata i jedna od stvari koje će se dešavati u toku ove godine koje se tiču Planinarskog društva Povlen. Sa mnom u studiju su predsjednik Planinarskog društva Mikica Stojanac i Ljiljana Stanojević. Vodič, je li tako? Yes. I član društva. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala što ste moji gosti. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ja sam pomenula ovaj projekat, čini se da je jako zanimljiv i ja bih krenula od njega, ako se slažete. O kakvom projektu je reč i šta se to očekuje novo na našim planinama? Pa eto, to je projekat, nosio tog projekta je Planinarski savez Srbije. Mm-hmm. I onda su, po nekoj preporuci došli su do nas da mi kao Povlen i Planinarsko društvo Magleš Valjevo, Turistički savez Valjeva, tu je isto opština Valjevo kao podrška svega toga, da se urade staze na planinama Povlenu i Maljenu. Kad mi radimo Povlen, Magleš će da radi Maljen, opet isto Turističko saveza. Ima tu uključeno još i ekološko društvo grada Valjevo, koliko budu mogli oko grada, da se, mada smo mi preuzeli da to umjesto njih neke stvari odradimo. I mi smo to počeli, već smo skoro tu takozvanu evropsku stazu E7, koja je žila to pešačenja. Ona će biti urađena, već smo skoro više od pola snimili, bit će urađena, obrađena sa naše strane i predato Planinarskom savezu na upravljanje. A mi ćemo kasnije biti sigurno ti koji moramo to održavati. Takva je praksa u kod tih staza. Da, i kako vam izgleda sada kada vidite taj deo koji ste uradili? Pa evo, mi smo, pa ne, tu već postoji staza, to će biti preplitanje nekih staza koje su već gotove. Mi imamo naši 7 staza koje smo odradili i koje smo prijavili Planinarskom savjezu u Beograd. Uh-huh. I to je tamo upisano gde treba i to postoji. Da. E. A sad smo uzeli, sad, naše je da odradimo od podnožja Jablanika do hrama u Valjevo ovde. Znači da se spustimo niz gradac i do hrama preko Magleša gore, preko Mravinjaca i Magleša. E, i to će biti deo koje ćemo mi sutra održavati. Mi kao PK Povlen Valjevo. Da, Magleš preuzima da odradi posle dalje, na Dičevare, a posle nas će raditi Pobeda Beograd do Suobora tamo, do Rajca. Do Rajca, da. Jedan lep i veliki zahtevan projekat. Imamo priliku da vidimo fotografije samo dela vaših, da kažem, tih akcija, obeležavanja. Sve ste radili po snegu, koliko ovde može da se vidi? Pa jesmo, eno, tu sve se vidi. Je li bilo teško? Pa, Boga mi, sneg je bio tako to. Pa dobro, sad znači teško. To se nije puno mogli da odradi. To je se odradilo možda neki, pa možda je 7-10 km taj dan. Ili koji treba ići po tom. Dobro, za vas je to ništa. Nekom kad kažete 10 km, Boga mi bi se uplašio. Pa dobro, nije. Navikli ste. Treba malo kondicije imati, treba. Malo, ne treba nikako straha od toga, nego koliko možete, niko neće. Dobro, ali vjerujem da vas i ljubav prema planinarenju drži u svemu ovom. Ja sam 100 godina u tome. Stari planinar, da. Pa nisam stari planinar, nego ja ošto sam ljubljen sam prirode više nego što sam planinar. Mislim, ja volim planinu i eto. Evo, da posjetimo malo vremena i dam, i eto da se ne osjetite zapostavljeni. Ne, samo, dobro, ja sam njegov. Kažete. Samo eto što kažem oko toga još da, znači mi smo tu staz uzeli da odradimo i mi mogli, to će biti odrađeno, to će biti predato Planinarskom savezu i to će biti sazvan do sutra. I to je takav tip staze gde neće biti mnogo uzbudljice, mnogo neizbudljica, ništa opasno, nego to će biti da mogu porodice sa decom. Da kažu, hoćemo da uzmemo etapu tu i tu, na primjer, sad nam Debelo Brdo, Mravinci, da prošetamo, tu mogu da idu malo sa djetom u papučama, u patikama će ići, da ne mora da imaju nikakvu opremu. Da, to i je, mi to je takav vrst te evropske staze. E, na tu stazu evropsku ugrađuju se naše staze, koliko ih ima i dosta. E, tu je već ima
problematični malo, gdje mora budeš planinaš, to kaže, sa opremom planinaš, to je tako. Jesu. Da. A, vi ste evo dugo u ovom društvu i bavite se, ja mogu da kažem, tim nekim ozbiljnijim temama. Evo da, kad pričamo sa vama, govorit ćemo o domovima, imali ste priliku da budete na jednom sastanku koji je nedavno održan. Pa ja sam od samog osnivanja kluba i onda dosta toga je ušlo, onako prosto živim planinarski. Što se tiče planinarskih domova, to je jedna velika tema i sada u 29. januara je bilo savjetovanje na Čarapića Brestu na Avali, koje prosto, evo, otkako ja planinar i možda predno 15-20 godina je bilo neka vrsta savjetovanja. Cilj tog savjetovanja je bio da se sagleda situacija kakva je u Srbiji, kakvo je stanje sa planinarskim objektima. I ono što smo mi snimili, ja kao predsjednica Komisije za objekte pri Planinarskom savezu, da imamo 35 kategorisanih objekata. Nasledili smo u nekoj arhivi, u nekoj dokumentaciji 66 domova. Znači, 30-ak njih, od tih 30-ak, možda 10-ak nije možda htelo da se prijavi ili već iz kojih razloga, a ostali su ili urušeni ili ne postoje već, tako da, eto, takva je slika trenutna. Ono što je cilj i Planinarskog saveza i uopšte, kažemo mi kao komisija smo tu kao jedno radno telo, ali te naše, kažem, planinarske inicijative je da se planinarski domovi i rekonstruišu i naprave se novi, jer gledajte, u Sloveniji, dobro, možda nije dobro poređenje, Slovenije ima Triglavi, ali imamo i mi preko 200 planina, imamo divne predele, mi imamo 35 kategorisanih, a oni imaju 165. Isto tako i Hrvatska. Tako da, videli ste za vreme korone i vi kroz medije i to koliko znači jedan planinarski dom na nekoj planini kada se nađe, da kažemo, zatvoreni smo sada, ne možemo napolje, na jednoj planini ili na nekom takvom lepom mestu gde može da se svrati, da se okrepi, popije kafa, popije čaj i tako. Ja bih samo, apropo, pošto je to infrastruktura jedna, znači planinarski objekti, ali ovo što je pričao Mikica, i to je infrastruktura, znači te staze evropske pešačke, i ovo je, što bi rekli, povezano jako. Staze su jako povezane sa planinarskim objektima. Znači, naš dom gore na Povlenu i Magleš i njihovi dom, i naši domovi su, oko njih se sve vrti, znači prolaze te staze da budu jedne, da kažemo, centralne tačke. I ovaj sam projekat proizilazi, koji je došao kod nas iz jednog velikog projekta Staze Srbije, i zahvaljujući, da kažem, i da kažemo i nama kao aktivnom planinarskom klubu i našim, ne samo valjevskim, aktivnim planinarima, prepoznato je da to treba da bude kod nas. Za malo je falilo da ode u neki drugi grad, i zahvaljujući, da kažemo, i nama i turističkoj organizaciji koja je jako, da kažem, aktivna u celoj priči i sarađuje, i to je, znači, naša priča, i mi to treba da odradit ćemo sigurno kako treba. I nastavit ćemo sa održavanjem. Što se tiče Planinarskog saveza, to je 20.000 planinara je učlanjeno u Planinarski savez, negde oko 185 klubova, i to je jedan jak savez, zato što su i članice, i svakog dana sve više i više. Ali zašto se mi tu okupljamo? I zašto su planinarski domovi važni? Zašto je planinarenje važno? Ja moram da se vratim i na to. Planinarenje je sport. Neko će reći, šta ove babe, dede, kakav to sport. Planinarenje, znači, ima deo gde je takmičarskog tipa sport, a drugi deo je rekreativni. Znači, prosto, toliko je široko obuhvaćeno da prosto svi ljudi mogu da se bave, od malog deteta do 90 godina mogu da budu planinari. I ono što je jako važno, da je planinarenje jako, jako zdravo. U ovo doba pandemije i pre toga, znači, a mi možemo da iskoristimo ovu blagodet koju mi imamo. Gde god se okrenemo, evo ove naše staze koje smo mi, naš klub, obeležili za pešačenje koje je u septembru,
Pa tu samo da idu vikendom naši sugrađani, a kamoli da dođu na planine, na Povlan, Jablanik, Medvednik, Magleš, gde sve može. Da, nekako mi se čini da li više ljudi iz drugih gradova dolaze upravo u naše krajeve nego što ih mi sami poznajemo. Ne znam, više ste upućeni u to i znate ko se pridružuje vašim akcijama, ali... Potpuno tačno. Verujte da nekad se posrame naši ljudi, ne znaju kad nas pitaju za neku tačku na Povlenu. Ili ja kad sam počinjala da planinarim, pa pokojni Jaca Damljanović, koji je legenda planinarenja, on iz Novog Sada pita recimo za neku, ajde ja kažem Povlensku kuglu su čuli, ali recimo pita tamo za neke, za stenu neku, mi ne znamo. A tu smo. E, zato kažem, ovo što smo sad pričali pre emisije vezano za decu, prosto vapimo da deca dođu u škole, nastavnici, da upoznamo naš kraj, jer mi imamo blago neprocenjive vrednosti. Evo ove emisije koje su snimane za Jablanik, Povlen, Maljen, pa kad su neki naši članovi to videli i čuli kako Užičani pričaju o nama, kaže, Valjevci imaju blago neprocenjive, a šta je s Valjevcima? Ja kažem, eto da se zapitamo. Znači, moramo da se umrežimo, da se složimo, da zajedno, prosto kao pojedinci, kaže, idem ja pa sam šetam, mislim. Nemojte sami, evo ja i kao iz uloge vodiča, bar troje mora biti u grupi zbog bezbednosti, jer vi nikad ne znate šta može da vam se desi. Mislim, evo, ovo je sad bilo, kako kažem, zima, pa nije posećen, pa to, verujte, na Povlenu da su se pojavile i neke životinje. I sad zamislite, sad krenu sam pojedinac, dovoljno da se uplaši, neće njega ništa tu desiti, ali ako se uplaši, treba neko da mu bude tu prirodu, da mu pomogne. Tako da ja mogu pričati puno, ali samo da se vratimo na ovaj što se tiče objekata. Postoji jedan časopis, Planinarski glasnik, koji izlazi i evo, mi da se pohvalimo, naš planinarski kućerak izašao je u tom Planinarskom glasniku, jer mi smo jedan od tih 35 objekata. On je sa tri zvezdice, što bi rekli, B kategorije. I to sam htjela vas pitam, imali ste priliku eto da pričate i sa svim drugim predstavnicima drugih klubova, od tih 35, gde je vaš dom? Jel možete da budete zadovoljni onim što vaš dom ima i čime pa, može da... To treba oni da kažu, pre nas. Pa postoji kategorizacija. Znate, najviša kategorizacija A kategorije ili 4 zvezdice. Mi imamo 3 zvezdice i eto ja kao predsednice komisije malo mogla, ne mogu da uradim ništa, jer postoje propozicije kako se to kategoriše. Mi imamo jednu prostoriju u kojoj se spava. A prosto u obrascima, u kategorizaciji mora da budu više sobe, recimo četvorokrevetne ili šestokrevetne. Kod nas ima 26 ležaja u toj prostoriji. Tako da, ali nadamo se da ćemo u nekoj budućnosti neka omladina koja bude došla uraditi nešto bolje pa da bude A kategorije. Postoje domovi koji su vrhunski. Mislim, nema ni jedan koji je baš kao što su Sloveni. Ali za naše standarde koji su A kategorije. Eto, taj Čarapića Brest je A kategorije. Dom na Stražilovu je A kategorije. Dom u Dojkincima. Vesna Koliba. Jeste, u Dojkincima. U Dojkincima je. To su i topla preporuka da naši pitaju za planinarske domove i posete. I uvek će biti dobrodošli, jer to je potpuno drugačije nego neki ugostiteljski objekat, tipa ili ne znam, hotel ili neko odmaralište. To je potpuno drugačija atmosfera i ambijent. Tako da mi, što se nas tiče, smo zadovoljni i eto, radi se uvek da se to popravi, ali ovo u načelu prosto nemamo uslove da napravimo trokrevetne i četvorokrevetne sobe, jer je mala kvadratura za sada. Ali ono što je sada aktuelno, što bi rekli da se sređuju domovi, evo imamo sada ovaj dom na Medvedniku. To nije planinarski dom kao što je naš ili kao što je Maglešov, ali dom je taj zatvoren.
pokojni Sveta, svi ga znamo, on je bio domaćin dugo godina, ali nadamo se da će Krušik ili već ko je upravljač rešiti, da bi mi te naše planine bile dostupne. Jer, pazite, jedno je planinari. Planinari mogu u jednom danu, na kraju nije ni neophodan dom. Ali ljudi koji nisu planinari, koji su turisti ili jednostavno ljubitelji prirode, baš ne bi otišli negde tamo gde je pusto, a da nema neki objekat gde mogu da... A na Medvednik, ako odete, nema gde. Morate samo da idete kad je lepo vreme za svaki slučaj. Da, pomenuli ste malo čas mlade. Koliko ih ima u vašem klubu? Jel možete vas dvoje kao predstavnici te starije generacije, ljudi koji ste od samog početka tu, da budete zadovoljni brojem članova i eto i mladih koji su sada tu i onih koji se interesuju da vam se priključe? Pa... Mi imamo sad nemam nije oko 140 članova, imali smo prošle godine, sad nadamo se da će ove godine biti isto toliko, možda malo manje. E sad imamo jedan broj ti mladi ljudi, neke to možda, neke 3-4 ti mladi ljudi, ali gledamo mi po akcijama, slabo se nešto pojavljuju, slabo idu, na sastanke ne dolaze, on voli da čuje da će biti neka lepa akcija, ali nekako baš ne vidim ja da ga to baš privlači toliko. I da se pojavi na njoj, da se uključi dublje možda. Više gleda ko ide na tu akciju nego kako će biti akcija. Mislim, od društva, mislim, ko ide, da mu odgovara društvo, mu ne odgovara društvo. Šta će, mi smo u tim godinama, da ne možemo i sve menjati naše godine. Da, ali na koji način onda privući mlade, jel možda, jel idete možda po školama da se deci prosto govori i da im se približava? Da, imamo akcije u septembru, tu dani pešačenja, imamo akciju sa djecom što smo radili, sa školskom djecom, to sad 2 godine se ne radi iz razloga zbog ove pandemije. I obiđu se te škole, e sada... Direktori kaže, ja nemam ništa protiv, neka idu, daj tamo papire kome treba da da. Puno njih nam traže da platimo dnevnice, subotom ako se ide, da platimo dnevnice za profesore koji će da vode to. Mi to opet nemamo ni naviku, ni mogućnosti da to platimo i ne znam, ne vidim ni razlog. Pa nekako se izgubio smisao možda za... Ja ne mogu da shvatim, na primjer, da profesor fizičko ne može da izvede za vikend svoju decu. To mu je struka. Znači, to mu je dodato neko zvona, ali opet to ne zavisi ni od mene, ni od kod nas, nego to zavisi od direktora škole, možda i on je, kako to već ideš. Dobro, ali vi se trudite da radite punom parom i tu su i brojne akcije. Što se tiče obaveštenja, što se tiče poziva, sve se to radi kako treba. Vaš deo posla se uradi onako. Eto, ja kad računamo da će biti 700, osoba bude 250-300, tako je to opet. I to je neki broj. Bićete zadovoljni. Zadovoljni smo, eto. Ali nam treba nam mladi ljudi koji će sutra izaći za mene. Znači, i na ovim mjestima koji jesmo ovdje i na nekim drugim, znaš, i da... Da više kontakata stvaraju sa spoljnim svetom. Nas svi znaju. Znači, nema klub koji nas ne zna, kao i mi što znamo druge klubove. Mi smo stvarno i dobri smo domaćini. I ugostitelji, mi ne ugostitelji, uopšte ugostimo se, stvarno, svi su zadovoljni. Jeste, ali trebaju vam mladi da spojite iskustvo i mladost? Pa, upravo tako, da nas zamene, da ne moramo, mi sad idemo na stazu da vodimo... Mi smo sada, pošto uveli smo, ajde to kažemo, naš povlenski pilot projekat Let i zimi, da imamo leto na Povlenu i zima na Povlenu i da naši članovi koji imaju svoju, a kažemo decu, ali ja imam unučiće, neko ima decu, da dođe u tom zimskom periodu i u letnjem i da mi sami kao klub promovišemo naš dom. I to smo radili već 3-4 godine unazad. I sad ove godine smo bili, bila je manja grupa izbog korone i tako, i bio je jedan dečko koji je 4. godina medicinske škole, je unuk naše planinarke, bili naravno i moji unučići, i on kaže, znate, ja sam bio ovde pre ne znam koliko godina sa svojom nastavnicom iz prve osnovne škole. Ona je nas vodila, jao što je to bilo lepo. Bili ste vi, ali ko ću ja znati dete kad je... Bili ste vi, bili su vaši neki i oni, i vodili su nas, i meni je najteže bilo kad smo se peli na Mali Povlen. I eto, on je, toliko je to nama prijalo što je on rekao, znači dete se seća
kad je bio, pa on je, znači, to je bio kad je bio možda 6. i 7. razred, pre 7-8 godina, i koliko takve dece, ali prosto treba mi, kako kažem, da ih animiramo, da vidimo na koji način mašnjama ova pandemija i ne ide na ruku, jer ranije su ta deca dolazila sa svojim nastavnicima, pa onda mi vodiči i organizatori pripremimo im i obrok i krofne i deca uživaju, nema ko nije zadovoljan. Tako da se nadam da će ove godine to biti ponovo i da će svaka škola krenuti i da mi regrutujemo te mlade i da oni preuzmu inicijativu, jer ništa ne može preko noći. Tako da imamo mi tu u našem klubu dosta njih, ali imaju svoje obaveze. Nadamo se da će oni pazite, i pri Planinarskom savezu postoji komisija za mlade i postoje takmičenja. Mi možemo i da se pohvalimo, Mikice, sa našim takmičarima iz trekking lige. Imamo momka koji je bio prvi u Srbiji. Znači, to je malo koji klub. To je naš Ognjen Vićentić. I svaka mu čast. Mislim, ali treba se da dođu drugi Ognjeni mali. On će ići dalje na neka druga takmičenja. Tako da možemo, imamo tu mi i orijentaciju. Deca hoće taj adrenalin. Evo sad kažem, imamo i plan naš ovih akcija godišnji. I dosta tu ima lepih akcija i republičke akcije, tradicionalne, imamo dani pešačenja, imamo onu našu akciju koja je svake godine bila republička, ove godine je lokal. Organizujemo trekking ligu ove godine. Trekking liga će, jeste. Priča Mikice o trekking ligi, koja je za Srbiju, to je jako važno. Takmičenje na nivou Planinarskog saveza, to je u maju mesecu. Da, to će biti 28. maja. Jeste. Imamo dosta toga, pun je ovaj kalendar, svaki vikend imamo subota ili nedelja, čak i subota i nedelja veliki je klub. Grupe sad nisu mnogo velike, tako da nekad se desi da mogu da idu i da budu i 2-3 akcije za jedan vikend. Neko ide na republičku, a neko ide na lokalnu. Na Povlen svaki put može da se ode, ali na republičku. Evo sad, na primer, sledeći vikend, odnosno sutra i preko sutra, imamo zimski uspon Greben, Veliko Krša, Crni Vrh, Bor. To je u našem planu. Ali naši su se prijavili na jednu akciju u Vlasenici, Pijenovac, tako da na ovu akciju neće ići, ali svakako na Povlenu će biti neko. Onda imamo 13. nedelju Mravinci, Povlen, Debelo Brdo, ima naš vodič Branko Matić, pa imam zinski uspona Trempa, Gradac, Kut, mislim, evo, to je naš taj plan, mi prosto pridržavamo se uglavnom tog plana i nadamo se da će ove godine i pešačenje i planinarenje, koje je masovno u septembru, biti ove godine još bolje. Eto, mi se nadamo da će biti još više članova. Nije potrebno, pričali smo i pre ulaska u studio, da ne mora svako da bude sportista, može da vam se priključi neki rekreativac i neko ko možda i ne voli neke sportske aktivnosti, pa da eto krene od tog pešačenja, stići će do nekog, sigurna sam, profesionalnijeg nivoa uz vas. Čita da šeta i da vidi šta drugi radi. Zdravo. Da, zdravo. Nije skup sport, ako pričamo o sportu, ne treba mu puno opreme ili ipak treba? Ne. Pa, najvažnije su cipele, obuće, to je najbitnije, jer prosto sve ovo drugo može malo da se improvizuje, pa kasnije i ranac, naravno, rančić, voda, tako da sendvičić, kapa na glavu, naočare za sunce. Da, održava mi školu, obuku za planinare, imamo to isto tako, svaki član treba da prođe neku obuku, tako da zna otprilike šta mu treba, šta da ponese, kako se pakuje ranac, ako se povredi, osnovne neke stvari. To nam je u obavezi ispred saveta da moramo da imamo obuku. Da, osnovna planinarska obuka je obavezna da bismo imali osiguranje od Planinarskog saveza, jer ne da je Bože da se nešto dogodi u prirodi, povredi se noga, ruka, bilo šta, ako je ta akcija u našem kalendaru ovom i ako je obuven i obučen kako po propisima i ponašao se, onda se priznaje to. Da, postoje pravila kojima se moramo pridržavati uopšte i zbog toga osiguranja i zbog svega i zbog ostalog spolja i zbog drugog naroda, da dođemo kod nekog drugog na teren, da to kaže da zna se ko je gazda negde, ko će da te usmeri do sad. Pa nije, planinarenje je sport, znači moramo se obučiti za to. I sada, kažem, na jednom stručnom skupu koji je bio u decembru, pre ovog savjetovanja,
Sportska akademija iz Beograda je prosto, kako kažem, nama skrenula pažnju planinarima da moramo imati treninge. Znači, prosto ljudi očekuju da će kad odu u planine, a nisu šetali ovde ni po pola sata, odu do prodavnici ili odu na planinu na turu od 15 km ili i 10 i oni se umore i kažu mi ja više ne mogu. A taj trening šta podrazumeva? Znači, bar 2-3 puta nedeljno, pojedno sat vremena da se malo bržim hodom prošeta do pećine ili tu negde do spomenika i kad se ode na planinu, nikakav problem. Ode prvo na laganiju stazu 5-6 km, pa posle će proceniti da li može na srednju, pa ako može i srednju, on će ići na težu, ako ne, nije to nikakvo moranje. Svak poznaje svoj organizam i naravno da dolazi da uživa, a ne dolazi da se muči. Ja se nadam da će članova biti više, da će više ljudi uživati uz vas i da se vidimo ponovo, ako ne pre, onda u maju, pa nadam se i na terenu, a ne samo na terenu. Ja obično kažem svima, dođite, budite 2-3 puta, probajte, vidite šta je, kako je. Ništa vas ne košta. Da, ništa vas ne košta, ništa vam ne treba. Treba da se upozna naš kraj, jer stvarno imamo blago koje je neprocenjivo. I treba mi prvo da uživamo ovde, pa da onda predstavimo drugim. Hvala vam puno na ovom divnom razgovoru. Eto, vidimo se ponovo. Hvala vam.